Karavan Duh mladosti će Užice posetiti u nedelju 10. septembra i manifestacija će se održati na Gradskom trgu sa početkom u 17 časova do 21 čas uveče. Ono što je značajno reći jeste da je cilj održavanja ovakve manifestacije promocija pre svega dualnog i preduzetničkog obrazovanja, promocija sporta, promocija volonterizma, promocija besplatnog vežbanja i pre svega promocija mladih. Glavni pokrovitelj ovog projekta jeste Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, naravno u saradnji sa lokalnim samoupravama gde karavan i odlazi i posećuje sve gradove i opštine u našoj zemlji.